Ćao svima, evo, dobrodošli na kanal Svet akustike. Snimio sam pre nekoliko dana lekciju za muštuluk i za Đurđevdan, pa u nekom, kasnije kad sam gledao iz ne znam kog puta taj snimak, primetio sam da muštuluk nije do kraja objašnjen. Izvinjavam se stvarno zbog toga svim mojim pratiocima i gledaocima. Dakle, da ne mislite da verovatno se neko namučio da shvati o čemu se to radi kod drugog dela strofe. Tako da se zaista izvinjavam, možda sam to izbrzo malo tu lekciju, bit će da je tako, a bio sam malo i pod vašim pritiskom da što pre snimim te lekcije, ali niste vi krivi. Tako da, eto, da ne duljim, ne ispravljajte me, znam da se ne kaže da ne duljim, ali volim tako da kažem fore radi. Dakle, ja sam objasnio ono, od D mola, dakle muštuluk ide prvi deo strofe. Od sumraka do, pa ide do svitanja, živim ko car do zadnjeg dukata. Znači, taj deo je objašnjen i refren je objašnjen, ali onda ima ono, nek znaju svi. Ima mala varijat, znači mala promena kod tog dela nek znaju svi u odnosu na onaj prvi deo od sumraka do svitanja. Kada pevate taj deo pesme, ide ovako, D mol. Znači, nek znaju svi da ne žalim što si mi ti, znači što si mi ti, srećo udata. Dakle, ide ovako, D mol, nek znaju svi, znači isto kao prvi deo, znači D mol, C dur, D mol, da ne žalim, G mol isto. E sad je ovde razlika. Što si mi ti, D mol, ti, pa B dur, A dur, D mol. Srećo udata. Znači, to je ta razlika koju nisam u prethodnom videu, odnosno u videu gde objašnjavam ovu lekciju, objasnio do kraja. Znači, to je taj propust. Dakle, nek znaju svi da ne žalim G mol. Što si mi ti, D mol, B dur, A dur, D mol, srećo udata. I onda ide za muštuluk bi, znači sve kao onoj lekciji. Znači, pogledajte onu lekciju i kod ovog dela samo primenite ovo sada, ovaj dodatni video, ovaj appendix koji sam snimio zbog tog propusta da sam to za... Ja sam vam tamo u lekciji rekao, svira se drugi deo strofe isto kao prvi, što nije tačno. Dakle, ima ta mala varijacija na kraju. Dakle, G mol, G mol, D mol, B dur, A dur, D mol, za muštuluk bi pozdrav. Nadam se da ovo bilo jasno. Možda su se neki od vas umeđu vremenu koji su tu lekciju pregledali i snašli sami, skontali kako ide, ali mi je žao ako sam to nekog pogrešno naveo da je to tako, pa je bio glavu ili bila glavu kako to ne ide ili nije tako, znači moja greška. Eto, pa sam ipak, nisam teo da to stane tako, pogrešno, morao sam da snimim i ovaj dodatak uz taj video da to bude kompletno, dakle, da zakrpi malo to. Hvala vam na pažnji, izvinite još jednom, potrudit ću se da se te stvari ne ponavljaju više, pa se uskoro vidimo s nekim novim lekcijama. Ćao svima!